Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom. Moje ime je Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. Nekoliko domaćih dizajnera nastupilo je na Paris Fashion Weeku, najprestižnijoj nedelji mode, a jedna od njih je i Nataša Perkovski-Adžić. Ona je tamo predstavila svoju kolekciju Crystal Rendezvous. Ona je moja gošća. Dobar dan i dobrodošla u Popodne sa Tanjom. Dobar dan, Tanja. Pretpostavljam da je velika čast i privilegija uopšte prisustvovati Paris Fashion Weeku. To je bilo jako propraćeno i od strane domaćih medija, ali i onih njihovih. Dobila si odlične kritike, dobili ste velika priznanja. Kako je bilo tamo? Bilo je fantastično, stvarno. Sam doživljaj je fantastičan. Mene je odobrila Francuska federacija visoke mode, zahvaljujući naravno Serbia Fashion Weeku. Oni su me predložili, Francuzi su me odobrili, tako da eto, tako je počela ta saradnja i taj čitav projekat. I što znači da ti zapravo ideš i sledeće godine tamo? Da, idem sledeće godine, ja sam se ove godine pokazala kao odlična, zaista su kritike bile fantastične, evo dva meseca, tačno dva meseca je prošlo od revije i dalje se piše i njihove novine i naše, evo sve televizije, svi dalje prate. Evo, ako se slažeš da pogledamo kako izgledala kolekcija, pa da je i prokomentarišemo i naravno da nastavimo da pričamo o utiscima iz Pariza. Naravno. Da, ovo je bila najava. Da, evo sad čekamo da vidimo i haljine. Ovo je zapravo bila vrlo glamurozna kolekcija. Ovo si ti, je li tako? Jeste, jeste. To je izložba. Ovo je bila najava za Parijski Fashion Week. Posle smo imali izložbu u Francuskoj, to je u samom Parizu, u Kulturnom centru Srbije. Ovo je negde baš tu u blizini Kulturnog centra Srbije, gde su uspeli i mene da fotografišu u nekoliko modela naših. I sjajno izgledaš, zaista. Da, hvala. Stvarno, nismo imali nikakvu tu pripremu, ni šminku, ni frizuru, ni ništa. Baš su ispale smotane fotografije. Ali evo, malo te ne kao profesionalne. Da, apsolutno. I ovu kolekciju koju vidimo je nešto potpuno drugačije od svih tvojih prethodnih. Zaista je jako glamurozna. Šta te je inspirisalo? Pa inspiracija je Crystal Rendezvous. Eto i sama reč kaže kristal. Mnogo ima kristala na haljinama, zaista haljine teže od 4 do 6 kg. To su sve kristalni, to je stakleni kristali. Mi smo to ručno radili, ručno smo vezli, zato i jesu tako teške. Je li ovdje ima kristala? Ja ne vidim. Ovdje imamo šljokice, imamo taj plašt koji je dugačak, vidi se. Po tome se recimo razlikuje. Ovdje je ta izložba koju smo posle imali u Kulturnom centru Srbije, gde se i Svetlana Horvat, koja je predstavnica Serbia Fashion Weeka, obratila medijima. Evo tu se izgleda, recimo možemo da vidimo šešir, perje, evo imamo između ostalog i haljine. Da, ovo su te slike. To nam je plašt i dalje. Da li je u sklopu kolekcije taj donji deo koji ide ispod ili ovdje predstavljen samo taj ogrtač? Ovdje imamo, da, imamo tu suknicu. Evo ga plašt od ovdje na manekenkama gledamo. Ovo je neka dugačka suknja, je li tako? Jeste, ovo je dugačka haljina. Na njoj su resice nanizane. Ona je najteža haljina. Sa njom smo zatvorili reviju. Ovdje recimo izražen struk. Vidimo korset. Recimo ovo Jovana Jeremić tražila ovaj korset i ovu, da kažem, body. Pantalone, ne znam koliko se vidi, one su od čipke, isto na njih smo nizali kristale. Također i ovdje, evo, jedan detalj ružice, sad su aktualne 3D ružice, moram da kažem, to je sad trenutni, inače trend, apsolutni hit u svim veličinama. Pretpostavljam da ćemo na videima vidjeti malo bolje. Ovo su fotografije, samo ovdje je kao neki, je li tako, kaputić i mantilić? Jest, ima haljina, korset, opet mantil preko toga. Moram da kažem da smo imali prijatelje, sad ne znam koliko sam da spominjem, što se tiče obuće. Oni su naši Novosađani, ne znam da sam Okasion. Oni su naši prijatelji bili, podržali su nas u Parizu i evo je ovom prilikom da im se zahvalim. Ovdje vidimo žičane konstrukcije. Morali smo malo da radimo ekstravagantno, da stavljamo te bokove, da stavljali smo recimo i na ramenice i te žičane konstrukcije kada se skinu, mi dobijamo negde iz ekstravagantne u elegantnu haljinu.
Da, neke svedenije modele koje su nosivi ovako nekim prilikama koje nisu toliko glamurozne. Jeste. Malo pre smo vidjeli model sa ružicama gdje smo mi napravili saradnju. Mene je tražio bazar, Pariški bazar me je tražio, tako da oni su tražili prethodnu haljinu da uslikaju za njihov časopis. I to je stvarno tako u tim medijima tamošnjim. A sad ovi detalji koji su na glavi, ali tako to su... To je šešir. Šešir, da. Jeste, to je šešir, ali ja ću da kažem providan i opet od žičane konstrukcije i perja. Zatim čitavu kolekciju, to moram da napomenem, je tražio sada L'Oreal da šaljemo za Pariz. L'Oreal da... Znači, do našem, to je s njihove manekenke obuku, moje modele i oni će naravno imati svoju šminku i frizuru. Eto, to su neke dve ponude koje sam ja dobila tamo odmah na licu mesta, gdje su ljudi bili oduševljeni i bilo je dosta i naših. Bilo je i dosta supruga od državnih zvaničnika gdje su mi tražili posle da se sastanemo, da radim za njih lično, samo za njih da to budu neki unikatni modeli, tako da, eto, dosta saradnja zaista. Dobro, i to je zaista odlično prošlo i velika stvar u tvojoj karijeri. Pretpostavljam da je ovo i najvažniji događaj modnog tipa kojem si ti prisustvovala. Ti si bila, je li tako, i u Dubaju prošle godine, ako se ne varam. Bila si naravno i u Srbiji na raznim fashion weekovima, ali Pariz je zaista nešto što je prekretnica u karijeri, ja bih rekla. Jeste, Pariz je najprestižniji, ne samo za mene, nego uopšte u svetu mode najprestižniji događaj. Mi smo sad napravili dogovor da idemo za Maltu, idemo Milano Fashion Week, idemo Italija, imamo još jednu reviju. Posle toga smo dogovorili, mislim, već smo napravili sve dogovore posle ovoga. Napravili smo dogovor za Ameriku, idemo u Los Angeles i Kina. To nam je sad neko tržište i to je ono što je u najskorijem periodu, celu godinu smo negde okupirali. I naravno priprema za sljedeći Pariz, tu ide nova kolekcija. Sljedeći Pariz će se, pretpostavljam, dogoditi u približno vrijeme sljedeće godine. Da, da, da. Ali spomen, izvini, molim te. Ne, ne, ja sam samo htjela da kažem da je ovaj kostim koji ja nosim, ovaj sako je također deo tvoje kolekcije. Evo, ako može da se vidi malo bliže. Dakle, tu imamo, evo, na ramenicama, tako, ove lepe detalje. U prošloj kolekciji je bilo nešto slično, samo što je bilo u beloj boji. Znamo da je crna negde najsvečanija. Iako želimo da izgledamo elegantno, da je crna uvek... Tako je, tako je. Pa mene negde Pariz asocirao i to sam počela da pričam, Crystal Rendezvous, znači sastanak. Sastanci su večernim satima, zato i svila, zato i ta crna boja. Prosto negde i taj toran, da kažem, mene asocira to sve svetlucamo na to. Tako da na romantiku i eto, model fantastičan, stvarno. I na leđima vaši sad gledalci ne mogu da vide, ali ti isti detalji se nalazi na leđima, ta čipka sa kristalima. Da, možda ćemo i vidjeti na nekim fotografijama, evo možemo i da pogledamo. Mislim da će se bolje vidjeti svi ovi modeli, u stvari na videima. Fotografije smo već vidjeli, da pogledamo pa da to prokomentarišemo. Evo, to su zapravo svi modeli, je li tako, na ovom videu? Jeste, ovo je model koji je otvorio reviju. Rukavice su, recimo, specifične. Stavljali smo rukavice, maltene, na sve modele. To daje tu dozu šika. Jeste. I recimo, opet ružice, recimo stavljali smo silene čarape i u silene čarape, ne znam koliko će se primetiti na videu, smo stavljali peruške. Tako da to je nešto onako što je, da kažem, revijski. Da. Revijski. Ne verujem da će to devojke koristiti ovako... Kada izlaze u grad. Da, da, ne verujem. Ne u Novom Sadu. Ali prosto smo morali da pravimo nešto drugačije za reviju. Pogotovo za Pariz. Da, evo ovdje se izbliza vide malo te ružice o kojima mi pričamo. Da. Zaista divni, elegantni modeli. Evo ovdje imamo nešto. Ovo je šorc, je li tako? Ili je suknja? Ovo je suknja šorc i ovo je tražio bazar pariski. Pariški bazar da slika. Baš ovu haljinu. Što znači, dakle, pomenuli smo saradnju sa L'Orealom, to znači da je to francusko tržište za koje znamo da je ne kolevka mode, već prosto najvažnije mesto kada je u pitanju moda, da je to tržište probijeno kada si ti u pitanju. Jeste, i oni su vrlo kritični, znači oni uopšte nisu blagonakloni, ukoliko im se nešto ne dopada. Recimo, mi smo jedini iz Evrope, mi i Portugalija, prošle godine dobili, da kažem, Svetlana Horvat sa 12 godina,
godina, koliko znam, borila da se mi uopšte pojavimo u Parizu. I eto, Portugalija je prošle godine održala tu jednu reviju i mi, ali oni su izgubili licencu, mi nastavljamo. Ove godine smo zaista opravdali očekivanja. O, tako i poverenje, tako da sledeće godine se vidimo ponovo tamo. Šta to zapravo znači kada se izgubi licenca? To znači da Portugalija sledeće godine neće nastupiti, ne. Je li tako, ne, na Paris Fashion Weeku? Ne, ni ove godine nije. Nije ove. Da, prošle godine su samo nastupili i već ove godine nisu. Da, jer su prošle godine izgubili licencu, da, zapravo. Da, evo, jest. Ovde vidimo isto neke modele eleganta, ovo su neki široki rukavi, ali tako, ako da, ja dobro vidim. Da, ovdje sako koji je na vama, trenutno samo preko njega imamo plašt, pa se zato taj sako ne vidi toliko, jer preko njega je taj plašt. Da, ovo je haljina koju smo vidjeli, čini mi se na nekoj fotografiji, ali tako? Jeste, jeste. Zaista moram da kažem da je ambijent bio fantastičan. Toliko glamurozan, toliko je sve bilo elegantno, onako, baš je bilo sa dozom stila. Kako ste vi dočekani tamo? Videli smo i preko naših medija isto da je bilo puno poznatih ličnosti, da je taj događaj zaista nešto što je bilo važno ne samo kod nas, nego i na svetskom nivou. E, ovde vidimo metalnu konstrukciju, tako? Jest, evo da se bolje vidi, da. Koja može i da se skine i da se onda taj model bude svedeniji. Prilagodiv, tako, i da bude nosiv. Tako je. Da li će se ova kolekcija naći negde u nekoj prodaji? E, hoće, naravno. Online Lana Line na Instagramu, Lana Line LL Instagram i u pregovorima sam ove nedelje, trebalo bi da to bude Beograd u Knez Mihajlovoj, tako da... Da se otvori, jel tako, da, neki da. Concept store, da, tako? Da, baš concept store, tako da mislim da će to biti negde 99% Knez Mihajlova, ali eto, naši pratioci će to moći da isprate sve na Instagramu. Pominjali smo prošli put i neke druge lokacije, možda čak i druge države, pa kako Just. Ćemo li mi Novosađani možda imati prilike da te modele pogledamo u radnji? Trebalo bi. Mi smo razmišljali o concept store u Novom Sadu, ali negde sam u deficitu sa tim. Tako da, eventualno otvaranje ponovo studija. I sada kada posmatramo ovu kolekciju koja je zaista pompezna i kao što sam već rekla, potpuno drugačija od svega što si ti do sada radila, kada se osvrneš unazad, koliko ti se čini da si sazrela kao dizajnerka? Ovde vidimo zaista visoku modu. Dakle, ti si od uvek imala te glamurozne modele, haljine i nešto što je bilo svečano, ali ovo zaista se meni čini visoka moda. Jeste. Pa ja mislim da se vidi veliki iskorak i ja ću se truditi nadalje da svaka moja revija nadmaši onu prethodnu. Eto, vi ste spominjali Dubaje koji je bio pre Pariza, gde smo se bazirali na beloj boji. Ja uvijek kažem, meni je asocijacija putovanja, inače volim da putujem, tu dobijam i inspiraciju, tako da bila je bela boja, bila je krem, negde to je na pesak i svetlo plava, more, to je bilo za Dubaj, evo sad Pariz crno, vidjet ćemo za sljedeću godinu, napravit ćemo neku izmenu naravno, ali još ne sam da otkrivam detalje. Da, pomenuli smo, dakle, radnje, pomenuli smo do kraja godine da će biti, jel tako, raznih nastupa u raznim državama, šta smo rekli, Amerika, Kina. Amerika, Kina, tako je. Amerika, Kina, Malta, Milano. Milano će isto biti prestižna revija, tako da to ćemo sve da predstavljamo ovu reviju, jer njih se interesuje sada revija u svetu. Naravno, njima je prestiž, ne njima, nego cijelom svetu, Pariz, tako da tu ćemo svuda da predstavljamo ovu kolekciju i onda tek nova kolekcija ide za Pariz, opet koja će se predstavljati dalje u narednim državama. Koliko je teško napraviti jednu kolekciju? Koliko je, recimo, trebalo da se napravi ovako nešto? Koliko je modela bilo ukupno? Bilo je 9 modela. Da kažeš, to nije puno modela. Mi smo radili za Serbia Fashion Week prošle put, čini mi se, 16. To nije puno modela, ali je bilo puno detalja i mnogo više vremena, recimo, mi je trebalo za ovih 9 modela nego, recimo, nekada za 16. Pa rekli smo i da je to handmade, je li tako, većinom, yes, da se ti kristali i ostalo, da su se, je li tako, ručno nizali? Jeste, jeste, ručni rad. Ručni rad i zaista oni su jako, da kažem, strogi. Mi smo jako vodili računa o šavovima, ne samo o spoljnom izgledu, nego i o unutrašnjosti sakoa, recimo, izradi samoj, tako da trebalo je vremena. I sada kada, recimo, sklonimo ove metalne konstrukcije, te pompezne šešire, ogrtače, gde se mogu nositi ovi modeli? Šta je preporuka? Pa, recimo, crveni kar,
crveni red carpet, crveni tepih. Što znam, mi sad radimo mnoge i ušli smo u seriju, ušli smo u pozorište, tako da premijere, zašto da ne mature, svadbe, sve to. Evo, da, moramo da pomenemo mature koje nam slede, dakle u junu. Moramo da pomenemo i tvoje stare modele koji su trenutno na rasprodaji, jel tako? Kako smo videli na Instagramu, to su takođe haljine koje su glamurozne. Šta ti preporučuješ maturantkinjama? Pa recimo za malu maturu ja volim da preporučujem kraće haljine, nešto svedenije naravno, inako blaže neki tonovi, a za veliku maturu mogu i duge haljine, mogu malo i atraktivnije i neki recimo šlic, to je negde moja preporuka. Gde one greše? Evo, slušali smo nedavno modnu dizajnerku iz Beograda koja kaže kako mame traže da to njima bude otvoreno sa dubokim dekoltejima, da budu kratke, da budu tesne, da možda budu malo vulgarne. Da li je to zaista pripada nekoj devojčici koja je, ne znam, osmi razred završila? Pa ja mislim da ne priliči, zaista. Mislim, ja volim to da bude smerno, svedeno, tako da... Romantično? Romantično, da. Elegantno. I sada kada su mladi u pitanju, često se izbegava ta crna boja, to je negde ostavljeno nama u godinama, je li tako, u stvari nekim zrelim ženama. Koje su boje sada atraktivne za te neke devojke mlade? Sada u trendu su recimo žuta, zelena, i to zelena, pistać zelena, narandžasta, siva, metalik, to je što se tiče boja, što se tiče ovako samog trenda Texas, patike u bojama, recimo odela, dobro, vi ste sad sako i suknja ili recimo sako i pantalone, masivne ogrlice, znači više nisu one slojevite ogrlice, sada su masivne ogrlice u trendu. Eto, to je negde ukratko trend za ovu sezonu. Koliko je teško napraviti nešto novo? Već nam se čini da smo u modi videli skoro sve i da samo nešto može da se vraća. Koliko je teško napraviti nešto novo i autentično? Pa ne mogu da kažem da je lako. Mislim, što bi naš narod rekao, ne možemo ni da izmislimo toplu vodu, ali uvek možemo negde da, ja kažem, iskočimo iz svega toga. Recimo sa tim prosto detaljem od čarapa gde smo mi ubacili te peruške. Može, može, jednostavno može, samo što je potrebno zaista mnogo truda i rada. Ja sam čitav tim okupila i evo ovom prilikom, ako mogu, bi se zahvalila i Lazaru, mom modnom direktoru, tako da i svim ostalima iz ekipe. I kada gledamo, evo, možemo da vidimo, ovo je još jedan video, tako, to su ti modeli samo, u stvari, smo ovo videli, nismo videli sa ove strane od pozadi, ali tako? Da, nismo videli video, videli smo sliku, sliku ovog modela. Ovo je video. I vidimo da pozadi ima neke zanimljive detalje. Dakle, napred je to bogato, ali tako nije ni perje. Šta je to? To su karneri. Jeste, jeste, karneri, da, da. I rukave. I tu imamo, otvorena su u stvari leđa, ali je tamno, pa se ne može da se vidi, ne može da se dočara koliko je to uživo lepo. Ne može da se dočara prosto na televiziji. Evo ja sad ovako kad gledam, vidim da to ne može ni blizu da se dočara nego kad se vidi uživo. Koliko je komplikovana bila organizacija samog puta, nastupa, da li si imala tremu, ovo je bio zaista važan događaj u tvojoj karijeri? Pa ja i nisam imala toliko veliku tremu, stvari nisam bila svesna. I išla je čitava ekipa sa mnom, ja sam model naravno i onog asistenta sa mnom, svi smo još išli iz Serbia Fashion Week, vodila sam čak i decu, dobit ćemo i Disneyland kad smo već tamo, negde malo i privatno. Bilo je i lepo i poslovno, tako da obuhvatili smo sve. Dakle, može da se ponovi slobodno sledeće nedelje. Slobodno. Godine, da, za sledeću nedelju je rano. Jeste, jeste. Šta pretpostavljamo da će biti, u kom smeru će se ići ta naredna kolekcija kada je u pitanju? Pa to ne bi smela da vam otkrijem bukvalno ni jedan detalj. Ja treba prvo da se sad odmorim od ove kolekcije i od ovog zaista je bilo naporno. I onda da krenemo negde u realizaciju od samih skica do nabavke materijala, pa onda da pređemo na izradu modela i modeliranje i tako dalje. Sam postupak. Kada si krenula da se baviš modom, da li si pretpostavljala da ćeš nastupati na Paris Fashion Weeku, da će njihovi mediji pisati o tvojoj kolekciji i da... I ovo je zapravo neki početak, nije ovo još vrhunac, ali tako, očekujemo nešto još veće. Da.
Pa nisam mogla da pretpostavim, zaista, ali sam se nadala, mislim, kao i svako. Nadala sam se, ali sam prezadovoljna, eto, moram reći, i počastovana, tako da veliko mi je zadovoljstvo, eto. Kako si ušla uopšte u taj svet mode? O, pa to je bilo davno, evo mi, od kad sarađujemo, ja moram tako, da kažem. Prošle su godine. Prošle su godine. Počeli smo tako što bila inspiracija moja ćerka, čiji naziv i nosi brand Lana. Jeste, to su bili modeli za mamu i ćerku. Eto, tako smo počeli. To je negde, u to vreme bilo vrlo aktuelno i simpatično i slatko. Onda smo se negde razvijali kroz haljine za maturu, za svadbe, za 18. rođendane, za sve tako neke lepe prilike, gde smo došli evo do visoke mode. I kojim ženama su namenjeni modeli iz ove kolekcije? Pa ja mislim da je to za jednu savremenu, poslovnu, elegantnu, pre svega smernu i jednu ženu, devojku koja se ipak negde izdvaja od ostalih. I kada gledamo žene u ulicama Novog Sada, ja isto tako volim da komentarišem. Prvo, negde mi se čini da su ove nove generacije potpuno drugačije, da svi nose patike kada izlaze u grad, one nose ravnu obuću. To je negde nezamislivo za našu generaciju, ali tako? Ne, ja to isto ne mogu da zamislim. Za mene izlazak štikla, patike, zna se, trening, naravno šetnje i tako dalje, ali izlazci u patikama prosto za mene... Nezamislivo, tako? Ne. A te neke nove generacije, oni idu ka tome? Oni idu dosta ležerno, dosta casual, opušteno. Mislim, naravno, svako bira. I to negde jeste trend, ja ne mogu da se sad u tome protivim. Ali ja ne pratim slepo trendove, tako da ja sam negde više za klasiku. I koliko je važno prosto da postoji ta jedna nota autentičnosti kada je u pitanju i sam stil, ali i kada je u pitanju i ta stvaralačka delatnost. Pa vrlo je važno, jer ukoliko smo svi isti, mislim, prosto je to, ne možemo ni da napravimo nikakvu razliku, jel? Po tome se i razlikujemo, evo i vi i ja, sad kad sedimo, iako ste vi tako lepom elegantnom sakou, ja sam negde u svedenju i haljini, ali opet se vidi ta razlika, iako evo, ide iz iste ruke, da kažem. Tako da mora da postoji ta razlika po meni. Inače je sve besmisleno. Da. Moramo pomenuti i tvoju saradnju sa mnogim poznatim ličnostima. Evo, prošle godine je to bila Ceca, ona je nosila tvoju srebrnu, ako se ne varam, haljinu, ali tako sa kristalima. Beš haljinu je nosila, da. To je bilo Zvezde Granda, snimanje novogodišnje emisije. Ceca Ražatović jeste u mojoj haljini. Nosila i svetloplavu haljinu na koncertu u Kragujevcu. Ne, tu sam mislila, da. To je meni delovalo sivo. Da, to je bila svetloplava, a krem je bila za Zvezde Granda. I kao što smo već pomenuli, tvoji modeli se nalaze i u seriji Igra sudbine, koja je negde najgledanija serija na ovim prostorima i traje već nekoliko godina, već je neka 400. epizoda, ali tako? Oni su upravo proslavili 1000. epizodu. Nije 400, kao što sam ja rekla. Tri puta više od toga. Tako da maltene sve glumice nose moje haljine, komplete, sakoe, pantalone, suknje, sve ih oblačim. I meni je zaista čast, stvarno je popularna. Serija jeste, da, jako gledana. Tu i glumica Jovana Jelovac-Čavnić, je li tako, koja je nosi i u svojoj predstavi, je li tako? Jeste, ona ima i svoju predstavu koju prezentuje u Crnoj Gori i kod nas u Srbiji i ona nosi moju haljinu. Evo, vi kao voditeljka, spomenuli smo Jovanu Jeremić, recimo Ivana Šopić, voditeljka, mislim, zaista ih oblačim dosta. I evo, rekli smo, dakle, tvoji modeli su, stari modeli su na rasprodaji. Novi modeli, pretpostavljam, neće se još dugo naći u prodaji dok se ne završi cela fama oko te kolekcije, dok se ne snime oni u L'Orealu, u Parizu i svi ostali, je li tako? Tako je, dok mi to sve pozavršavamo, evo, ako prošlo mesec dana, treba će nam sigurno, ali ja ću se potruditi da do matura, recimo, još nekih mesec dana, da mi to sve pozavršavamo, da se to sve i slika i snima i da pustimo u prodaju, a stare kolekcije, to nešto malo što je ostalo stare kolekcije, mislim stare kolekcije, to nikada ne izlazi iz mode, iz trenda. Jer su to klasici, je li tako? Jeste, one su sad trenutno na sniženju, baš zbog toga da bi malo napravili prostora. To mogu da vide vaši gledalci na našem Instagramu, gde zaista su cene onako pristupačne, da, a modeli su aktuelni, tako da
mislim da će za svakog biti po nešto. Da, mi znamo da kada je u pitanju matura, da roditelji dižu često kredite da bi kupili odevne kombinacije svojim ćerkama. Za muškarce je nešto drugačije, ovdje ipak mogu malo da odahnu, ali tako se odluče za te... Evo, sad je ovo prilika da odahnu. Kada izađe ova nova kolekcija u prodaju, onda zaista će to biti druge cene. Da li će ti modeli biti, kao što je uvek bilo u vašim radnjama, da su modeli autentični, ali tako da nema više haljina istih? Mi nikad nismo imali dve iste haljine, tako da mi se toga držimo. Uvek ko obuče našu haljinu mora biti siguran da će jedna jedina osoba imati takvu haljinu. Što negde njima i najviše znači, ali tako da se ne pojave u istim haljinama? Jeste, da se ne pojave za istim stolom u dve, tri iste haljine, samo možda eventualno u različitim bojama. Kada pričamo o planovima za budućnost, šta je ono ka čemu se teži? Šta bi, recimo, ti želela jako da postigneš? Evo, snovi ti se ostvaruju lagano, jedan po jedan, i sve neki korak više ka tom ostvarenju nekog cilja, ali šta bi, recimo, jako volela? Sad sam me zatekla sa pitanjem, pošto stvarno ide sve svojim tokom. Evo, stvarno ide sve svojim tokom i ta Amerika i ta Kina koja me sleduje, to je negde ono što sam priželjkivala, i evo Milano. Kakvi smo kada je u pitanju ta modna scena Kine? Kada pominjemo Kinu, mi znamo na šta mislimo i to nije moda, već nešto drugo. Kako je tu tržište kada je u pitanju moda? Fantastično. I šta se tamo očekuje? Fantastično je tržište. Ja ću ispitati, naravno, tržište kao što sam ispitala tržište pre nego što sam išla u Dubaji. Mi smo tamo radili, osim Terevi, mi smo radili showroom i tamo smo napravili apsolutnu prodaju, maltene smo prodali sve komade. Što je odlično. Jeste. Tako da ću naravno pre toga ispitati i Kinu, kao što sam sad radila i za Pariz. Prosto za mene je to negde normalno da se ispita tržište pre nego što se ode u bilo koju zemlju, da se opipa sve to, jel? I onda samim tim tako da se krene da se radi. I da, dosta su oni bili kod nas, oni su ovde i naučili srpski i prosto žive, potpuno su se odomaćili, sada je vreme da mi prodremo na neko njihovo tržište. Jeste, na neki viši nivo tamo kod njih, da. Koliko si zadovoljna našim statusom, statusom samih srpskih dizajnera u svetu? Kako nas oni tretiraju? Pa jako su nas lepo prihvatili. Evo, sve ovo gde sam ja bila po inostranstvu, zaista smo prihvaćeni. I evo, samim tim, to što sam spomenula, Portugaliju, i evo sad recimo nas, mi smo jedini iz Evrope, recimo u Parizu. To je zaista velika, velika čast. A Italija? Italija prihvaćen je apsolutno, apsolutno prihvaćen. Evo, mi sad idemo za Milano. To je, čini mi se, u septembru. Ja sad nisam pohvatala tačno sve datume. Ali zna se gde se ide. Zna se gde se ide, to je bitno. Ali pošto je dosta zemalja u pitanju, mislim da je septembar Milano, tako da, eto, sa tim nekim novim materijalom možda se ponovo vidimo. I naravno, mi ćemo pratiti naravno sve tvoje pobede i nastupe. A evo za kraj, da recimo damo još neke savete tim devojčicama i devojkama, možda negde i zrelim ženama. Dakle, šta je ono što je važno, u čemu one greše kao prvo, i šta je važno u izgradnji sopstvenog stila? Pa greše po meni, mislim, samo preterivanje po meni greška. Recimo, ukoliko su haljine same po sebi, da kažem, imaju dosta tih detalja, od 3D čipke su, ili su već i kratke dovoljne, ili su duge pa imaju izrez, ili su kratke pa imaju dekolte, možda je suvišno na sve tu čipku dodavati, recimo, i puno nekih drugih detalja, ali tako? Tako je. A kada je u pitanju sopstveni stil, koliko je važno da ga imamo? Pa naravno da je važno, ali mislim, to ne može niko da vam nametne, to negde potiče od vas samih, ali možete negde da pratite modu ukoliko to volite i onda da je sledite. I da to primenimo na sebi. A negde se govori da je u modi sve zacrtano, da se zna šta će za 5 godina biti trend, da se zna kad će zvonarice doći opet na red, kad će biti indigo boja, zašto je teksa sada, kada su cvetni dizajni, da je to nešto utvrđeno puno unapred, je li to tačno ili nije? Pa eto, mi kažemo od sezone do sezone.
Ne, misli se na ono baš nekih 5 godina, recimo, napred da se zna. Da, to su priče. Istina, ali prosto mi plasiramo sezonski. Znači, mi kažemo jesen, zima, proleće, leto i onda tako i prezentujemo ljudima. Jer bi bilo sad mnogo da mi sad pričamo za 5 godina, niti bi ljudi to zapamtili. Niti treba da znaju. Da. Treba da postoji neki faktor iznenađenja. Jeste, jeste. I treba da idemo korak po korak. Ali šta je tebi, recimo, bilo čudno kada su u pitanju trendovi, šta nisi mogla da prihvatiš? Imali smo mi sad razne trendove i sad čemu ti, recimo, nisi htjela da se prikloniš? Pa ja, recimo, ne volim sada trend, u stvari, kada god da je trend, recimo, patike sa platformom, da, ili kako da kažem, recimo, za mene, to nešto ne prihvatljivo. Da, imamo sad i neke kroksice na štiklama, isto. Tako je, tako je. Ali opet je stvar ukusa. Ja ne bih voljela da utičem mnogo, to je negde moja sugestija za ne, ali to je stvar izbora. I sada mi čisto imamo prilike da vidimo, recimo, na naslovnim stranama kako neki jako skupi brendovi imaju haljine modele kakve su nekad naše bake nosile. I to po kući, ne u nekim posebnim prilikama. Pa onda za torbe koje liče na ove takozvane krmače koje se nose u švercovanju i tako. One su sad aktualne. One su sad aktualne. Recimo, prošli put kada smo pričali, bile su aktualne male torbice sa malim ručkicama, recimo, onako više banana oblik, a sada su aktualne, što vi kažete, te velike torbe sa velikim ručkama, to je sada trend. Bez obzira na trend, evo ja sam sa malom torbicom. Tako je, elegantno, u lepoj boji, aktualno i moderno. Jeste. I evo, za kraj, prvo da ti poželim sreću u daljem radu. Radujem se svim tvojim uspjesima i želim ti da ostvariš sve ono što si zacrtala. Mi ćemo to propratiti i ako možeš neki savjet i poruku za kraj našim gledateljkama. Hvala puno, Tanja, pre svega na pozivu i moram da se zahvalim tebi prvenstveno jer si tu za mene bila od samog početka i do sada nije bilo toliko prilike da ti se zahvalim. Evo ovom prilikom negde, evo sad kroz sve silne televizije kroz koje ja prolazim, moram da kažem da je velika zasluga i tvoja. Drago mi je da pratim veliki napredak u tvom radu. Hvala, hvala. I evo, možemo da čujemo neki savjet, dakle, kada je u pitanju... Savjet, recimo, budite svoje, pratite trendove, pratite modu, budite ženstvene, budite, kako bi rekla, svoje. Ne treba da budete previše otvorene, vulgarne, mislim da to ne prelazi u stvari u vulgarnost, treba imati dozu seksipila, ali negde sve smjerno. Odličan savjet. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala vama. Došli smo do kraja i ovog popodneva sa Tanjom. Nadam se da ste uživali u ovim lepim temama, u grotlu svega lošeg što nam se dešava. Želim vam prijatelj ostatak dana i svako dobro.